upravo hoćemo da pred setvenu sezonu ta sredstva damo poljoprivrednim proizvođačima kako bi imali, jer 15 milijardi dinara ukupno kada se bude slilo nije mali iznos sredstava, tako da ćemo mi već u ovoj nedelji platiti kompletnu genetiku do kraja ove nedelje, onda idemo sledeće nedelje sa isplatom tova, idemo sa isplatom voćarima, nakon toga u trećoj nedelji ćemo platiti destilerijama, vinarijama i na kraju plaćamo primarnu biljnu i stočarsku proizvodnju 23. i 24. marta i sa tim završavamo kompletno 2022. godinu i krećemo od 1. aprila sa subvencijama za 2023. godinu.